I veliki pozdrav svima ljudi, ovdje je Masters sa YouTube-a. Danas igramo drugu epizodu Minecraft preživljavanja. Da, u onoj epizodi sam rekao da želio sam da ovdje napravim kuću na ostrvu. Nekad sam čak i pravio kuću na ostrvima zato što mi je tako lepo izgledalo. Ovdje bi onda eksplodirao creeper. Znači ako možda ne bude, mogu se začuvati čudovišta. Ček malo, je li ono brod? A nije, dobro. Znači kako god, sad ću ja sve to da napravim i treba će mi uzmem malo drveta koje se tamo nalazi. Javljam vam se kada uspem. Evo ljudi moji, očistio sam jedan ovaj deo, ovaj ću malo kasnije. Rešio sam da li da pravi na pesku kuću ili na onom zemljištu, ali ja mislim bolje na pesku. Da, tamo imam još neka ostrvca, pa zato pravit ćemo na pesku. Ali ajde prvo da idemo po malo drva. Čekaj malo. Moj konj! Joj, ostavio sam ga tamo. Jadničak glupi. Nije mi bio ni potreban zapravo. Zbog njega ništa nisam ni mogu da uradim. Gdje si mali? Došao sam samo po drva. I to je to, pravim kuću. Moju kuću. Ne živiš više sa mnom. Kopile jedno. Ne možeš da prođeš kroz drvo. A ovo lišće ti ko neka stena. Šta će meni takav konj nego greškom? Evo čekaj. Eto ga. Ako čujete sunđer Boba, onako ga uključio. Idem. Pam. Ajde, idemo. Evo ga. Imam još drveta, ne imam samo 4. Joj, nisam uzeo na tamo. Jo, brate, ja sam mnogo glup postao u zadnje vrijeme. Plus idem u školu. Jo, nemam inventorija. Zato. Jabuku sam dobio. Ajde. Imam li još sekire? Ne, ali imam crnu vunu. Crafting table mi tamo stoji. Ne. Što da izbacim? Zapravo neka, ne treba mi. Uzet ću samo još malo ovoga. I to je to. Ljudi moji, promenio sam mjesto gdje ću da pravim kuću. Evo ovdje. Ne baš na to mjesto, nego ovdje ćemo da vidimo. Veliko je ostrvo. Mogu da ga iskoristim. Jako je korisno. Da vidimo imam li ja krevet ili sam prava budala pa nisam ga zaboravio. Eto ga. Bed too far away. Ne znam baš engleski, ali bed is far away. Šta to znači? Joj, da, ovo. A glupi zombiji. Koliko ih postoji? Evo ga. Ok, dobro, idemo. Prespavao sam je ovdje glup. Ova će da umre, znamo. Pa kuća će da bude brš tamo. Ovdje pravo, ovdje ne vidim gdje.
Šta je ono? What? Taman. Bolje ja da pravim kućicu. Da vidim šta će mi trebati. Imam skoro sve. Znači ovako. Ako mi zatreba znam da ću ići. Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4. Evo ga. Neka malecna će možda da bude. Zapravo malo ću da je proširim. Da ne bude ovolicna. Imam ja drveta koliko hoćeš. Pa ću napraviti. Ja nisam ovaj blok otkinuo. Čuj me ne otkinuo kako sam glup. Jo majku mila. Nakon ovolikog truda da isječem jedno drvo, konačno sam uspeo. Molim vas, ne mogu više! Lako je izabrati kada znaš šta ti odgovara. Zato smo kreirali šampon prema tvojim potrebama. Napravljen posebno protiv svraba, masnoće i perutine. Klinički dokazano i do 100% zaštite od perutine. Šampon koji je postao izbor mnogih Srba. Konačno, zaboravio sam da isključim snimanje, ali sam uspeo. Došlo mi je da opsujem. Ali ipak gotovo. Evo, lik i oblik će dima i vrata su ovdje. Ne, moram nešto. Ovo je ovako klasično, kao na svakoj kući. Vrata ovdje. Evo ga. Kako je lepo, mama, majko mila. Mogu sam ovako da postavim po jedan. Ovako. Na svakom ćošku po jedan, pa onda da nastavim s ovim klasičnim. Idemo. A kako sam glup, majko mila. Hashtag glup u komentarima. 3, brate. 3 dovoljno je. Onda 1, 2, 3. Da ih spojimo. Idemo dalje. 1, 2, 3. Da. 1, 2, 3. Spojimo. I nema više drveta. Evo, konačno sam skupio drveta. I znači ovako, samo ćemo ovo da spojimo. I ovako. Bom, bom. Bom. Bom, bom. Dramb. Dramb. Majko mila, majko mila. 2, 4. Ne, ja sam izmislila novi način brojanja. 1, 3, 4, 5. Otac je tako broj. To je moj zakonik. Sad moram. Nismo da im bilo drveta. Ovako ću. Tada. Možete ovako. Kako lepo. Želim pohvalu u komentarima. Samo da je dovršim. Dok sam išao po drvo, vidite koliko sam sreo. OMG. Evo, ponašam se kod da sam video Marka Filipovića. Da. Vidimo što on daje. Iako ja nemam ništa, daj bar da vidimo. Eno njegovih lama. Naučio sam da koristim bow za ovo kratko vreme. Jej. Da vidimo. I kako se sa njim trade? Trade, ne. A, teško je, brat, igrat na telefonu. Trade. Ne, da ga udariš.
Trade. Je to on baci Emerald? Gdje je Emerald? Paz, ima zombija. Jaj. Trč. I plus me ove glupe lame će pljuvat. Daj da nađe negde drvo, potrebno mi je. Eno ga. Ajde da uzmemo drveta. Aj, bom. Ja, sačekajte. Ljudi moji, to je to što se tiče ove epizode. Možda kratko trajala, vidimo u sljedećoj epizodi i pozdrav! Aj, gasi. Idem na rođendan. Pos.